Dragi moji lipi, moji lavovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo lavovi i lavice. Kakve to poruke i energije imamo za vas za sljedeću nedelju i kao što znate već lavovi. Ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga lava koji bude gledao ovaj video, ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas. Onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja uvek kažem, za partnera lava, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima. Da mi to znate. Spremni? Ajmo nešto pozitivno i dobro za vas. Opa, šta to gori? Ha, strast, nova veza za neke od vas ili pomirenje. Imamo ovdje. Ako je ovo ljubavno čitanje, možda imate posla sa nekim drugim vatrenim znakom, ovan lav strelac, ali novi uzbudljivi početak vam predstoji. Definitivno, da li je to sa tom vašom osobom ili je to neka nova osoba u pitanju? Bome, jako, jako strastvena veza osoba je u pitanju ovdje. Ako je ovo, da kažem, vezano za posao, karijeru, ovo čitanje, ili za bilo koju drugu situaciju ili osobu, ne mora da bude za svakoga lava samo ljubavno čitanje, neki novi početak, neka nova ideja će da vam sine, ono, samo da vam klikne, jednostavno ćete da mi prepoznate, ovo je prava stvar, ovo moram jednostavno da uradim, znači ovo će da mi otvori neka nova vrata, u pravu ste. Ok, samo napred, hrabro, smelo, samo napred. Ovo je odlično. Što imamo još ovdje? Evo mi vas, da, kraljica štapa. Vatrena energija, šta je ovo? Samo vatra, ha? Vidite ovo, nešto baš po vašem ukusu, po vašoj meri počinje. Bićete i više nego zadovoljni. Da znate, kao da ste nešto prizvali, kao da ste nešto ono manifestirali i sada stiže. Da znate, i tak je početak toga. Jako nešto uzmanje. Uzbudljivo, jako nešto totalno drugačije nego na što ste navikli do sada. Da znate, ako je ovo, ako vi koji ste u braku, znači pa je ovo za vas isto ljubavno čitanje ili u dugim vezama, vrlo moguće da vam partner ili vi njima, da kažem jedna osoba drugoj osobi, da nešto novo, drugačije predloži, znači pa da vam se jako svidi, možda da negdje totalno da otputujete, znači negdje zajedno, možda negdje gdje već dugo, dugo ste htjeli i željeli da idete zajedno, pa nikako nije bilo pravo vreme, možda neki zajednički vikend, znači, ili jednostavno nešto da vas iznenadi vaša osoba i da se ponovo zbližite tamo, da znate, ovo je odlično, aha, svet, vidite ovo, da, kraj jednog ciklusa, početak novog ciklusa, što se ovdje dešava, aha, svet, neko ima da vam totalno promeni svet, da znate, ako je ovo neka nova osoba, bome, ništa više neće biti isto, da znate, ali bit će ovdje i bit će jako intenzivno, da znate, to ovdje, znači, neće vam biti dosadno, ni slučajno. Aha, kraljica pehara, ima da mi se zaljubite, samo tako snaga. Aha, što sam rekla, ne, to sam i osjetila, neće ovo biti ono, neće biti to, znači, veza gdje je sve predvidljivo. Baš kontra, znači, ali jako uzbudljivo. Evo, to čak sreći vam ovdje i strelica, možda imate posla sa strelicom i isto tako, evo, ovo mi je suđeno jednostavno. Ovo je deo, znači, nečijeg plana od gore, ovo je vaša sudbina, ovo ne možete, od sudbine ne može da se pobegne, da znate, lavovi, baš tako, vidite vi ovo, znači, neko ko će totalno da vam preokrene vaš svijet, vaš život, vidite ovo, ili vi koji već jeste u vezi, kao što sam rekla, očekujte promjenu na bolje, iznenađenje, pozitivno iznenađenje od vaše osobe, ili ako je ovo vezano opet za karijeru, za bilo šta, znači isto sve, ovo mi je suđeno, šta god da je, da li je to možda neka nova saradnja, da li je to neki novi projekat za nekad vas, vaš talent da pretvorite, znači, u biznis, isto tako, znači, za neko od vas može i tako da bude, vi već znate, vi ste već prepoznali da li je ovo za vas, ovo je
odlično. Aha, kraljica novčića, stabilnost. Kraljica novčića znači je stabilna. Kraljica novčića je spremna za pravu stvar. Ona je postigla, znači, definitivno, ona je postigla tu stabilnost u sebi pre svega. Ona je već sve živo prošla u svom životu i ona je spremna za pravu stvar. Ako je ovo, opet da ponovim, znači, ako je ovo vezano za posao, karijeru, novac, financijska stabilnost, ovo može nešto, ovo nešto, ovo što ćete sada da započnete, može definitivno znači da vam donese financijsku stabilnost, okej? Aha, 10 mačeva, bilo je ovdje, 10 mačeva, aha, izdaja. Vi koji ste imali neku situaciju sa vašom osobom, preokret situacije, iznenađenje od vaše osobe, da znate, da mi to pokrijemo. Točak sreće. Aha, 4 pehara. Kako ste bili ovdje tužni, neraspoloženi. Mislili ste, sve je izgubljeno. Pre svega, kao da si ovdje neko mislio, pa sve sam zeznuo. Zeznuo sam celu stvar, propustio sam neku dobru šansu, ništa vi niste propustili, tek nešto novo počinje ovdje, okej? Okay? Za šta god je ovo sada, znači, kome god sam ovo sada rekla, 4 pehara, aha, paž mača, što se ovdje dešava? Isto, malo pripazite, znači, kogoda je ta osoba za vas, malo pripazite na komunikaciju, kao da će da malo ovdje, da, ili već je, ili će tek biti, znači, komunikacija, malo izazov ovdje. Ovde. Kao da neko voli ovdje, znači da bocka, provocira. Isto tako. Aha, kočija, evo. Znači balans, progres, boljitak, dešavanje, kraj stagnacije, kraj ovoga čekanja, nezadovoljstva. Znači, vi koji niste pričali sa nekom osobom, možda je ovdje bilo neki, znači, neki razočarajući prekid je ovdje se desio, znači kraj, možda ste prekinuli, pa evo sad imate šansu ovdje da se pomjerite sa tom osobom, znači isto tako za neke od vas. Ovo je preokret situacije i ovo je znači kraj te stagnacije. Vi koji niste u komunikaciji, kao što sam i rekla, da znate, ovdje neko nekoga špijunira, možda i vi njih, a? Duše moje, a? Blizanački plamen imamo ovdje situaciju. Pogotovo vi koji ste blizanački plamenovi. Bože, ovo je strelac imao ovdje u čitanju. Ako imate posla sa strelcem, pogledajte i ono čitanje, ok? Ili ako imate vi negdje u natalu pod znak mjesec ili Veneru. Za ostale, ako niste blizanački plamenovi, da kažemo ljubavnici, jako, jako značajna osoba za vas. Kraljica Novčića. Opet, evo ih opet, pa sam mešala, šta je ovo? Kraljica pehara imamo ovdje. Ha, kula, evo, pa ja sam to i osjetila. Ovo je jako, ili već je, ili će tek da bude, ako je ovo neka nova osoba. Vi koji ste možda sami, pa evo, nova osoba, znači, vam ulazi u vaš život. Ili ste ju nedavno upoznali, bit će to jako intenzivno, da znate. Ovo, na toj vašoj osobi, neka ženska osoba je ostavila dubok pečat. Da li je to bivša? Ili može da bude i muška osoba, bivša, nema veze, to je samo energija ovdje. Ili njihova majka, ili znači otac, isto tako, znači, ovo će da bude jako intenzivno, puno prekida, puno znači pomirenja, svađa, ili ste već u takvoj vezi. Opa, as novčića, vidite ovo, isto tako, as novčića, znači ovo je nešto što ima potencijala, ali ako ste, da kažem, u stanju, spremni, da, znači, da i vi iscelite, a i oni, i da otvorite posve srce. I neće biti lako, neće ovo preko noći ići da bude ono fenomenalno i promene, znači ono kao u bajki, znate ono, srećan kraj, znači moram da uradim to, to, to i evo srećan kraj preko noći, neće baš tako da ide. Neće vam biti lako, bit će gore, dole, znači bit će ovdje svega, pošto najveći problem je komunikacija ovdje. Ili će tek da bude. Da jednostavno naučite kako je jedno sa drugim. Da se uskladite. Isto tako. 10 mačeva.
Za neke, htjela sam da kažem strelčeve, šta je ovo, sad sam radila za strelca, za neke lavove. Vrlo moguće, kao što sam rekla, ako ste sami, ako ste imali neku, znači, jako, jako toksičnu vezu, nova osoba vam se pojavljuje, vrlo, vrlo moguće. Aha, pet mačeva. I što imamo ovdje? Šest pehara, a bome, isto tako za druge. Za druge lavove, neka osoba sa kojom ste imali prekid se vraća, neko znači isto tako, ko zna da bude mnogo oštar na jeziku, baš, baš ono, da je i pretera nekad. Aha, imamo ovdje i obešeni, da, dva novčića imamo ovdje, znači vaša odluka, da li da uđem u to, da li da znači dam novu šansu za neke od vas, ili kogod da je ta osoba za vas, kao što sam rekla, za neke od vas, ovo može da bude bivša veza, bivša osoba, prijateljstvo, kogod je ova osoba za vas, znači, ili vi koji ste totalno završili, ma nema šanse više ni da pogledate nekoga iz prošlosti, vrlo moguće nova osoba vam se pojavljuje, znači, odluka, šta da uradim, da li da idem u to, da li da ne idem, pa evo, poslušajte svoju intuiciju, ok, je ovdje savjet, da vidimo ove, izvinite, ove prvo. Evo, ovo je nešto što jednostavno, to iskustvo može da vas posve promeni. Znači i vas, a i tu osobu vašu. Ali neće biti jednostavno. Evo, za neko od vas, neko se ovdje vraća, neko sa kim ste imali prekid, definitivno pomirenje. Evo, sad će još malo retrogradni Merkur, pa već sljedeće nedelje će da uđe u senku, retro senku, tako da, evo, već ta energija ovdje. Opa, ljubav, strast imamo ovdje, jako dana, pa to sam rekla, jako, jako strastvena veza, ili već je, ili će tek da bude. A jako snažne emocije. Ha, imamo ovdje novac. Novac neki stiže. Isto tako da mi znate. Vi koji čekate neki novac, stiže taj novac. Što imamo ovdje? Ha, familija. Neka dešavanja lepa vezano za vašu familiju. Isto tako. Možda neko familijarno okupljanje, slavlje za neke lavove. Isto tako. E pa baš lepo. Ajmo da vidimo ove. College lifestyle imamo ovdje, get back to class, za neke od vas možda razmišljate da ovo je sada za posao, novac, karijeru, ok? Možda razmišljate da ponovo, znači, da se bacite na neko učenje, da nešto novo naučite, znači možda neki seminar, obuka, ili vi već znate šta je to za vas, kao da razmišljate, da opet, znači, da obnovite znanje, ili za šta god je ovo vezano, samo naprijed, ovo je vaše zeleno sve, ok? Ili nova karijera, čak pa morate onda na obuku ili nešto novo da naučite, znači ili novi posao, da znate. A, ovdje policiju imamo, real estate imamo ovdje. Vi koji ste ili možda povezani sa zakonom, ili nosite uniformu, ili možda se bavite nekretninama, isto tako, znači, ili planirate da u skorije vrijeme, da kažem, znači, da kažem ove godine, da se preselite, isto tako, znači, za neke od vas štedite novac, ako je to za vas ovdje poruka bila, za ostale, znači, ako se bavite ili sa zakonom, ili nekretninama, uspeh za vas. Ok, baš, baš. I što imamo ovdje? Family money, neki porodični novac. Evo, pa tamo bi bila prefamilija. Neka dešavanja, evo i čak i za porodični novac za neke od vas ovdje. Možda je neko nasljedstvo, znači isto tako za neke od vas. Pa neke vesti vezano za to. Ok, da vidimo ove još. Ha, finality je ovo, šta je ovo i strelac ovo danas imao? Da, za neke od vas, znači, ili ste prekinuli pa si mislite, pa dobro, ovo je sad bilo završeno, kraj. Ali ipak, intuicija vam je rekla, pa nije to, nismo tek ni počeli kako treba, znači, za neke od vas, da, u pravu ste, a za ostale, vrlo moguće da stvarno, ste završili, možda ste da i razveli, znači, pa evo, nova osoba ulazi u vaš život. Vi već znate kako rezonuje za vas, ok?
old fashion love imamo ovde. E, neko ko voli tradiciju, znači neko ko je jako romantičan. E, ili ste imali posla sa takvom osobom, znači ili vam tek ulazi takva osoba u život, isto tako. Karmic connection imamo ovde. Da. E, karmička veza za neke od vas je ovde u pitanju. Ili je, ili bila, znači, ili, šta sam pre rekla, za neke od vas ovde je neko ostavio trag na vašoj osobi. Neki bivši, bivša, ili roditelj njihov. Pa, znači, treba da se to prvo ovde isceli. Pošto kao da neko ima zid, kao da imate problem, ta osoba ima veliki problem sa pravom intimom. Znači, jako se plaši da bude bliska sa nekim. To ovdje sam sada osjetila. Što ovdje? Apologize. Aha, izvinenja. Stižu ovdje izvinenja, u stvari izvinenje. Znači, od neke osobe. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo nekome da pomogne. Uživajte, lavovi. I naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes, only ljubim vas.